Buduća majka Sophie Scott, 16 godina, tinejdžerka iz engleskog Teensidea, bila je šokirana na ultrazvučnom pregledu, kada je se na monitoru snimka prikazala beba sa čudnom glavom nalik vanzemaljcu. Radost zbog činjenice da će Sophie i njen partner Steven Roberts postati roditelji pretvorila se u paniku nakon gledanja snimka sa ultrazvuka. Glava bebe je bila u obliku vanzemaljca sa dodatnim očima iza bebe. Moj bivši je bio opsednut vanzemaljcima i demonima, pa smo se šalili da je bacio kletvu na mene, rekla je Sophie, koja se na početku plašila da će vanzemaljac pojesti njenu bebu, ali onda je shvatila da nema razloga za paniku. Smejali smo se, ali smo i dalje bili pomalo u panici, jer niko nije znao šta je to. Međutim, 4 nedelje kasnije na skeneru je utvrđeno da ne nosim vanzemaljca, rekla je buduća mama. Termin Sophiinog porođaja je u oktobru, a tinejdžerka se našalila da se nada da beba neće biti rođena na noć veštica jer bi to bilo previše.